Odlučio sam da odem iz Real Madrida, a imao sam još 3 godine ugovora i napravio u stvari najveću grešku u mojoj fudbalskoj karijeri. Kako sam u Valenciji napravio najbolju da ostavim treniran, tako sam ovog puta napravio najveću grešku, a to je da odem iz Real Madrida, ljut. To su bile one godine bombardovanja 99-a, pa sam bio ljut na trenera koji ima u jednoj utakmici nije ispoštao. Mislim, neke gluposti koje sada onako pričam otvoreno, ali negde je malo i stid tih nekih reakcija, ali dobro, to je normalno. I eto, odem tamo i posle mesec dana stvari shvatim da sam ja napravio veliku grešku, ali nema nazad. I sada koristim priliku kad pričam sa igračima koji imaju nekakvih afiniteta ili mogućnosti da dođu u Real Madrid, stalno im govorim jednu stvar. U Real Madrid, kao klub, kao instituciju, jako je teško doći, jako je teško ući, a jako lako izaći. Tako da sam ja u stvari na neki način lagano i ušao, a još laganije izašao. I to mi najveće.